To je neki osnov za ljudski život, pa ćemo videti dalje šta će biti. Imamo puno toga, imamo priču da ćemo i ambulantu da uradimo. Saobraćaj je isto jako loš, recimo u prepodnevnim satima ne postoji saobraćaj koji bi dovezao ljude do Temske ili do Pirota kod doktora, pa ćemo videti. Moramo da boksujemo zajedno s njima, nešto smo počeli da radimo, evo u Mirkovcima je obušila voda, pa sad u Šugrinu izlazi mutna voda za piće, ali evo sad upravo se radi gore. Jedan deo smo krenuli, bitno je krenuti, pa Bože moj, boriti se naravno.